Sa nama u studiju je Zoran Jovanović, direktor preduzeća Svetsko prvenstvo 2023 u veslanju. Dobar dan i dobro nam došli. Evo, najavljujemo nešto mnogo lepo ovog vikenda na Adi Ciganli, znači od 27. do 29. maja Svetsko prvenstvo u veslanju. Svetski kup u veslanju. A svetsko, znači, svetski kup. Svetski kup će biti prvi događaj koji će se desiti od sutra pa subotu, nedelju ovog vikenda na Adi Ciganli i to je test takmičenja za Svetsko prvenstvo sledeće godine koji će biti najveći sportski događaj u Srbiji. Ono što možemo kažemo za sutra je da je, kažem, pripremno test takmičenje, probamo sve sisteme, probamo ljudstvo, probamo sve mere, sve protokole i trudimo se da budemo jako dobri domaćini preko 40 zemalja koji učestvuju sutra, preko 500 takmičara u 14 olimpijskih disciplina, znači veliki brojevi su u pitanju. Suština čitave priče je da ljudi dolaze sutra da provere naš regatni centar, da osete ono što se kaže samo vodu, samo jezero, da se spreme za sledeću godinu. Ne, bilo je takmičenja na... Bilo je jako puno svetskih kupova, ali svetsko prvenstvo sledeće godine prvo. I onda oni koji znači, ovo je priprema i uvod da se vidi kako će sve to da izgleda. Odakle sve dolaze i vi ste neko ko se zaista zalaže za tu neku rodnu ravnopravnost, možemo da kažemo. Dakle, imamo i žensku i mušku konkurenciju, ali tako? Tako je. Imamo sve. Dolazi 40 zemalja reprezentacije koje su sada najjače na planeti. Znači, tu je Australija i Novi Zeland i Nemačka i Poljska, sve vele sile su tu. Imamo Kineze također koji su vele sila u veslanju, imamo desetak takmičara koji su ili olimpijski pobednici ili vice šampioni. Znači, najveća konkurencija od sutra u Beogradu se takmiči za prestižni svetski kup u veslanju ove godine. Da li će biti neke možda nove discipline? Ne, 14 olimpijskih disciplina i 9 paraolimpijskih disciplina su na programu. Kažem, opet sve uigravanje za svetsko prvenstvo sledeće godine. Koliko će naših biti učestvovati? Za sada se računa na 9 naših takmičara, ali je nastojiće ono se selektoru našem da odredi konačni spisak pred takmičenja. Konačno sutra ćemo gledati. I kako izgledaju pripreme? Svi sportisti moraju da se pripremaju tokom cele godine da bi dali maksimalni rezultat. Kako izgledaju te neke zimske pripreme kada je veslanje u pitanju? Kada je veslanje u pitanju, paklene su pripreme. To je jako zahtevan, fizički zahtevan sport pre svega, tehnički takođe. Znači, tehnički, taktički, psihološki oni moraju da budu spremni tokom cele godine. Izuzetni fizički napor u pitanju, 2 km dužina staze, strategija je jako bitna i tako dalje. Mnogo tu elemenata ima i oni se spremaju tokom godine na, kažem, najrigorozniji način. Oni su stvarno perfektno spremni sad za ovo takmičenje. Naravno, bit će spremni sledeći godin. Ne, veslanje je trofejni na sport i u Jugoslaviji, posle Srbiji, mada bilo je tu svega. Naši najčuveniji veslači su odlazili, veslali su za Mađarsku, gde su bili bolji uslovi. Ovde je tokom ovih decenija bilo raznih političkih promjena, kriza. Da li mi imamo sad šanse da osvojimo neke velike rezultate, medalje? Za sada se pripremamo za velike rezultate. Imamo ljude za medalje. Imamo talent za medalje. Da, nemamo ljudski i sportski potencijal. Možda na svetskom prvenstvu, ako ne bude sad. Tako je. To su projekcije da se neka medalja osvoji na svetskom prvenstvu. Vrlo je velika konkurencija, sve zemlje ulažu jako puno. Mi imamo tu tradiciju, imamo taj know-how, što bi se reklo na srpskom, znamo kako se prave medalje i očekujemo da će rezultat doći. Koliko su deca zainteresovana za ovaj sport? Upravo ovi događaji treba da poboljšaju zainteresovanost kod dece i Veslački savez Srbije ulaže jako puno i sredstava i napora da se veslanje omasovi na pravi način. Sport koji je uslovno rečeno akademijski, mnogi veslači, naši poznati veslači su završavali univerzitetom u Americi, to su sve preneli, doneli ovde to znanje i tako da mi imamo jako dobru osnovu za razvoj veslanja. Evo, govori se da su neki naši čuveni veslači koji su dobili stipendije na najvišim univerzitetima sveta, sad rade na Wall Streetu, ostvarili su velike karijere u bankama, neki, mi znamo i onaj tradicionalni veslački dvoboj, Oxford, Cambridge, to smo gledali nekad na televiziji, ali mnogi su, zahvaljujući sportskim rezultatima, uspeli da dobiju stipendije najvišim univerziteta i da ostvare vrhunske karijere u svetu. Veslanje ima tu etiketu elitnog sporta i elitne škole tih prvih 10
ta Ivy League grupacija univerziteta u Americi, oni jako vole veslanje, jako puno ulažu to, tako da su naši veslači... I oni traže, imaju castinge za veslače iz celog sveta. Da, imaju celog sveta. Tako da naši ljudi, i da su sinovi bogataša, ne bi mogli da upišu te prestižne univerzitete. Apsolutno ne. Ali kroz veslanje mogu. Da, kroz sport može, da se ostvari neka akademska karijera, da se dobio jako prestižne diplome u Americi, i to je učinjeno više puta u progu. U prošlosti, naravno, nadamo se da će u budućnosti se ponavljati ta vrlo dobra praksa. Koliko je važna ta psihofizička priprema kada je veslanje u pitanju? Dakle, tu ceo tim mora da bukvalno funkcioniše kao jedan. Ako pričamo sve više, naravno, od singlova, znači sve dvoje, četverac ili osmerac, to je timska taktika, timski duh, oni bukvalno žive zajedno, treniraju zajedno, poseban način treninga, to su sati, sati na vodi, prilično monotono delo i jako puno istrpljuje psihički, znači oni moraju budu jako... Koliko puta treba da vrhunski veslači treniraju? Minimum su na vodi po 4-5 sati dnevno, na vodi pričam. Mimo suvih treninga što podrazumeva teretane, fizičke pripreme, psihološke pripreme itd. Znači sati, sati na vode su pitanje. A kako ste zadovoljni sa ostatkom Srbije? Dakle, ovde u Beogradu znamo da uglavnom svi treniraju na Adi Ciganliji. Kakva je situacija u Srbiji? Koliko su i manja mesta i manji gradovi zainteresovani za veslanje? Jako puno, jako puno. Ima i jezera i reka. Ima jezera, ima na Paliću, znači klubova ima u Novom Sadu klubova, ima u Smederevu klubova, ima dosta klubova po Srbiji. I kako izgleda ta saradnja? Ta saradnja se odvija kod Veslački savez Srbije koji organizuje zajednička takmičenja, organizuje participacije svih klubova na visokim takmičenjama, kroz selekcije, kroz izbore. Znači oni su vrlo jedna homogena ekipa. Taj veslački duh, baš zbog tog načina treniranja i takmičenja, se prenosi kasnije i kroz njihovu saradnju. Tako da su oni vrlo jako, jedna vrlo homogena familija, tako da kažem. A da li postoji, kao i u drugim sportovima, međusobno takmičenje? Da, naravno, da. Oni se takmičenje među sobom i za izbor u samom klubu, i za izbor reprezentacije, imaju izborne trke da bi došli do reprezentativnih nastupa i tako dalje. Vrlo je oštra konkurencija i ja se nadam da će iz te konkurencije izroditi se i odgovarajući kvalitet. Dobro, znači očekujemo veliki broj posetilaca, znači da ponovimo od 27. do 29. maja. 9. maja, 27. su kvalifikacione trke, one će počinju sutra, u subotu su već B finale i finala, a nedelja je samo rezervisana za finalna takmičenja od 9. ujutru do 3. popodne, je to ono prime time za nas, što se kaže. Dolazi publika, ljudi vole da gledaju. Ljudi jako vole da gledaju to, ako nas posluži vreme, prognoze su onako sumnjičave, ali ako bude pristojno vreme na Adi Ciganliji, mi očekujemo jako dobru posetu. Pa ja mislim da smo sve ispričali. Jel' jesmo? Ako ti kaže. Jesmo. Mi vam želimo puno sreće sledeće godine da nam dođete sa medaljama ponovo na tom svetskom prvenstvu. Ovo je sad, kao što smo rekli, samo kup. Tako da, a mi ćemo doći da ispratimo, naša ekipa obavezno dolazi sada za vikend na... I za naše takmičare i za goste. Hvala vam na pozivu i puno pozdrava vašim gledateljima. Hvala vam.